Pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Tekita. Ovo je nova epizoda, kao što vidite, farmica, dobro, to sam pokazao. I premestio sam onu seme tamo, zato što mi nešto ne radi. I kao što vidite imamo novi skin. I danas igramo sa novim gostom, mislim on igra. On se zove Danis, kako se zove, on se zove Danis, dobro sam rekao. Ništa. Evo sad će on igrati, ode uređivat će moju kuću. Da li ima neke promjene, davno nisam igrao ovdje. Da vidim. Da su mi nestale stvari, nisu mi nestale stvari. E da, sada vam pokazam dole rudnik. Ja ću to na brzinu. Pritisnut ću pauzi dok ne dođem na rudnik. Ups, ne to. Ćao. I evo, kao što vidite, vratili smo se, kako se zove... U rudniku smo. Da. I Aleksa ima na plafonu Irona, on ga ne vidi. Iza Aleksa. Eno ti ga tamo. Dobro, ne boje se. Kao što vidite, ja sam se borio i uspio sam. Evo ima tamo Irona. To ću ja da pokupim. Meni se, kad sam promenio sad skin, meni se resetovala rude. Ma daj! O moj Bože! Da li vidite to? Koliko smo mi sreći. Gdje otvori inventar. Sad smo slučajno kad smo ušli našli to. Znači nemojte misliti da hakujemo ili nešto. I vidjeli ste sami da je prazan bio inventar, samo smo imali kako se zove hoe i još nešto malo. Pokupi koper. Evo, to je ova nova ruda. Mislim nije. Koper. Da, nova ruda. Moj drug više od mene zna o Tekitu, pa će me on biti moj učitelj. Jer ja dosta stvari ne znam kako se pravi, pa će mi on pomoći. Pošto ja sam igrao Tekit više puta i to igrao sam dok je on... Dok sam ja bio u pelenama. Naravno nije to istina. Igrao sam ja to i u drugi razred i igrao sam tako, ali dobar je. Sad ću da skupim uglja da bi napravio baklje. Ja ću istražiti taj rudnik, može? Može. Ja samo napravim. Samo da znate, ovo će biti prvi deo, bit će još 2 dela, posle će on sam da snimi, posle kad se ova izađe na YouTube. I predložite nam teme za 7. Da, i kako hoćete možemo u 7. pravimo mašine. Pa dobro, to ću ja više, pošto ja znam i onaj pulverizer. Ja ti mogu napravim u kući struju, to ću ja sve da pokupim, samo ti osvetli, da se ne sponuju oni kreteni, izvinite što psujem. A ne, kreteni, nije baš negativno reći. Pa dobro, ne gledaju nas ono baš malo... O moj Bože, kolika peć ima. Oh my god, what the fuck. Izvinite što malo govorim na engleski, pošto mi engleski ide ekstra, Aleksi isto, ali neće vam valjda smeta. Ako vam smeta, ako ste malo manji i ne znate engleski, onda ću... Mi smo u osnovnoj školi, pa nismo u fakultetu, nemamo toliko... Okreni se, vidio sam jednu, eto. Ova, znate onaj, kako se zove... Tin, to se zove tin. Ona pećenica koja izgleda na Iron od ovog Irona se to pravi. To nije Iron. Mislim, to nije Iron, da. Izvinite, ako i ja znam ja da pogrešim s tim rudama. Ja mislim da je to tin ili ne znam koja. Znam za koper, DMD, ja mislio sam da je dijamant. Ja isto, ima tak... a ovo je neka... Eno ga onaj ugalj, ja mislim da je to taj, pošto je malo... Nije. On se malo teže na... Ajde, sad će Aleksa malo da odmori, pošto je umoran, bili smo u školi. Da. Smorili smo se. Da. Moj drugi bio bolestan pa nije bio u školi. O moj Bože, what the fuck? Ja moram stalno da snimam sa mojim drugom Danisom, izgleda da on ima stvarno velike sreće. Šta da se radi? Ovo ima voda. Kako sam umro kad sam skočio u vodu, koji bab? Ne znam, izgleda, pao si na obsidijan.
Imamo lavu tamo, dobro, kad nađemo dijamante možemo napraviti onaj teleporter. Od čoveče, našli smo ova plava ima samo mnogo vrednata ruda. Samo da znate, izaći danas 3 epizode, ali to je sve u 1/5. Znači ovo će da bude prvi dio, Aleksa će posle sam, mislim ja ću da budem tu, ja ću ga gledam. I onda u 7. Dijamanti! Gdje je dijamanti? O moj Bože, koji smo mi srećnici! Ljudi, nemoj, stani da pokažem ljudima. Ne. Čekaj, kako ono ljudi radi? Evo vam seed, ako igrate na našem seedu, dođite ovdje i naćite 8 dijamanata. Nije to dijamant. Jo, srce mi za malo stalo. I evo ga, dostignuće dijamanti i fali nam irona. Evo ćeš ja. A ja ću. Napravi pečnicu i napravi ironski. Ajde, stani. Pečnica, Stani. Evo sad ćemo i drugi. Stani nešto opcije. Čekaj, ovo, pošto ja volim profesionalno, pošto ja ne volim toliko blizu. Našli smo dijamante i to 8. Valjda ih ima više, daj Bože. Ne treba nam ni više. Rekao sam ti da napraviš pečnicu. Pa ne, fali nam jedan. Jo, da, zaboravim sam da je ovo. Ja sam ovdje sam napravio dijamant. Pa ne može se da kome sa kampini pickaxe. Ma ne, ja da skupim kamena pa iron. Na to sam mislila, pošto sam ovdje sam upao u lavu. Izvinite ako mi ispadne neka ružna reč iz usta, pošto mi se omakne kad se iznerviram. To zna Aleks. Čoveče, znači... Da vidim, kao ne može. Moramo da nađemo... Petkom i utorkom, kad sam ja više slobodan, tad ću ja da snimam sa mojim drugom Danisom. Samo petkom i utorkom. Znači, očekujte... Očekujte sad, pošto će ovaj mini raspust. Očekujte malo... mini raspust, onda nemate da se brinete. Svaki dan epizode i to 3000. Bar 3 epizode. Da, najviše 3, a najmanje 2. Pa na dan bi ja mislio da izbacujemo 3, zato što slabo imamo supa, mislim to je samo... Samo imamo jedan sup. 3. Ja, Andrija i još neki lik. Da. Ako pitate se ko je Andrija, to je njegov komšija. Da, moj, kako se zove, snimat će nekad preživljavanje sa mojim drugom Andrijom. Ako daću vam, ne u ovoj epizodi, daću vam link od njegovog YouTube-a, Full TV se zove. Samo kucajte... Ali ne kao Full TV, Đole Full TV, on je promenio ime na Full TV. A mi će, ova epizoda danas je utorak i mi će da izbacimo utorkom. I danas ćemo izbaciti još 2, ne brinite, nećete ostati bez epizoda. Nismo mi kao oni youtuberi, nećemo danas i to, znate ono. Ono kao imamo fakultet, mi smo osnovno... Sad ćemo napravimo jedan. Koliko ima damage? F3... A ne. Da li ga napravimo? Ajde, napravi ga. Imam 7 kući. Gledajte vi ovo. To nam se slažu uz odelo. Da. To će. Čuo sam da ovaj mač mnogo skida i gleda, ako... Mislim da znate Funky Full, nešto tako Funky Full, ako ga gledate, recite mu da nam posjeti kanal, pošto i on snima ovaj Take It. Brzo će 10 minuta. Morat ćemo prekrenuti. Evo kad ja pokupim ovaj dijamant i još ove rude okolo. Ne, kopaj pravo ispred sebe, taj van. To nisu dijamanti, to je nešto plavo. Znam, to je, sad ću vam kažem, Niklument. Ja mislim da od toga možda napraviš rudu, ali to se vada treba ispeče. Da, ali sa nekom posebnom mašinom koji ja ne znam kako se pravi. Ja bih prilike znao, pošto mnogo puta sam igrao Tekit, evo za nekoliko sekundi ćemo završiti. Da, mi ćemo u sljedećoj epizodi neće da rudarimo, nego će da nalazimo naftu. Nema. I ja mislim da je to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali.
Vidimo se u sljedećoj post. Sad sam.